uspostavi diktaturu u ime stranog kapitala, u ime stranih korporacija. Domaći izdajnici su upleli u tu policiju, upleli su strane službe, upleli su službe bezbednosti. Ova država vaša vama više ne daje bezbednost. Ova država nas više ne štiti. Mirno je gledala kako nas batinjaju, kako nas hapse, upadaju u domove trudnicama i sada su napali naučnike. Da li je to normalno, Beograde, da vas čujem? Beograde, vi ste glas prave Srbije. Vi ste glas Srbije koja je ustala da se pobuni protiv korporacije, protiv vlasti koja dozvoljava kršenje ljudskih i građanskih prava. I ovaj vaš glas će se čuti daleko van RTS-a. Ako RTS neće da nas izvesti, Evropa će nas izvestiti. U Nemačkoj, Španiji, Italiji, Francuskom sada pišu o vama. Vi ste primer Evrope, vi ste primer ostalima kako se treba boriti. Jel tako, Beograde, da vas čujem? Ajde! Tako, Beograde, vi ste primer, vi ste ono na šta treba cijela Evropa da se ugleda. Ja ovdje pružamo otpor i pružamo ga u odvratnim uslovima. Protiv nas su se urotile vlasti, protiv nas se urotila policija, službe bezbednosti i ovog borba će biti gorka i trajaće dugo. I vi ste ipak ustali ovde da budemo zajedno večeras. Ovaj slučaj je prijavljen u Ujedinjenim nacijama. Ovaj slučaj je prijavljen i priča se o njemu širom čitave Evrope. I nemojte da se zavarate, ovo gleda i Portugal, ovo gleda i Čile, ovo gledaju građani drugih zemalja. Oni gledaju vas. Oni gledaju vas i vašu borbu, jer vi ste njima primer za uspešnu borbu protiv korporacije, jer da vi niste stali, oni bi već kopali. Zato jedno samo pitanje večeras za Beograde za vas. Da li ćete dozvoliti kolonizaciju Srbije, da vas čujem? Srbija neće biti kolonija i ovo je nova faza borbe Rio Tinta protiv nas. Oni su napali naučnike, nešto što je do sada bilo sveto i nešto do sada nije diralo.